izvinite, pod šest vodoravno. Visok, lepo peva, svira saksofon i klarinet. Ko bi to mogao da bude? Pa naš je ova. Ne, ne, prevarili ste se. To je Leo Martin. Sama u kasne sate dolaziš lepa. Hvala za sve što mi donosiš. Čovek izvanrednog, moćnog glasa, jedinstvene boje, posebnih manira. Obožavala ga je Jugoslavija, a Zapad oduševljeno prihvatio. Iako je u svetu nastupao sa najvećim imenima, poput Toma Jonesa, Mirej Matije, Engelberta Humperdinga i Dusty Springfield, i dobio ponudu američkog CBS-a da nastavi karijeru, donosi neočekivanu odluku da se vrati u domovinu. Danas smatra da je napravio dobar izbor. Za Srbiju na vezi o svom životu govori Leo Martin, odnosno Miloš Jović. Da li može da se kaže da ste vi planinsko dete koje je odrastalo na beogradskom asfaltu? Moglo bi baš tako da se kaže. Ja sam rođen ispod Jastrepca. To je lepa planina dola na jugu. Ali su me sa otprilike 2-3 godine roditelji doveli u Beograd, pošto otac već žive u Beogradu ranije. I ja za sebe ponekad kažem da sam dete sa Slavije. Pa sam kasnije govorio da sam dečko sa Slavije, a još kasnije da sam momak sa Slavije. Tako da sam ja na Slaviji živeo dosta dugo. Do svoje 12. 13. godine i onda smo prešli u Mišarsku ulicu. To je opet isti taj krug. Pa smo tamo živjeli. I ja se u suštini se osjećam kao Beograđanin, a nisam rođen u Beogradu. Ali sam ceo život, u stvari od najmlađih godina sam u Beogradu. Pa dok nisam otišao u inostranstvo, naravno. Da, kad neko sa 3 godine dođe u Beograd, onda stvarno šta drugo da se kaže nego da je Beograđanin. Da, to hoću da kažem. Mada ja nisam zaboravio svoje selo. Ja sam kao učenik osnovne škole svakog leta išao kod mog dede Aleksandra. To je otac moje pokojne majke Mirjane. I celo leto sam provodio na selu i mnogo sam učio od mog dede. On je ovako bio vrlo sposoban čovjek. Gradio je kuće, lečio ljude, lečio životinje, nameštao polomljene ruke, noge. Naučio me da pucam iz puške. Mnogo stvari me naučio i mnogo sam ga volao. On je stalno govorio, ne živi se 100 godina, 92-3, ali otišao sa 88. Aleksandar. Reci mi šta je ljubav, čuj moje srce, istinu ćeš znati. Sa koliko godina ulazite u svet muzike i kako to da ste se odlučili da upišete muzičku školu? To je malo čudna priča. Ja sam pomagao ocu koji je bio ekonom u muzičkoj školi, Josip Slavenski. I onda sam, to je ipak velika zgrada sa puno učionica i čuo sam, dok sam nosio neke stvari tamo, da mu pomognem, čuo sam klarinet. Čuo sam jedan zvuk koji me fascinirao. To je svirao kasnije čuveni klarinetista Anton Ačkon kod profesora Bruno Brun se zvao profesor. I ja sam zastao na vratima kao skamenjen i slušao kako to Ačkon svira i onda me je profesor Brun pitao je li ti voliš muziku, rekao veoma. To mi je podelila da je pravio i gusle i muzikalan je bio jako. I majka mi je bila muzikalna.
Kaže, dođe za klavirom, on nešto tamo odsvira, ja to ponovim. Onda prstom lupi neki takt, ja i to ponovim, kaže, dobro, imaš izvanredan sluh. Šta bi ti da sviraš? Poriko je ovaj instrument, ali ne znam kako se zove. Ja sam imao tada 12 godina. I on mi kaže, klarinet, daće ti škola klarinet. I tako sam ja počeo da učim srednju muzičku školu. Josip Slavenski. Naravno, kasnije sam postao... Svirao sam drugi instrumente, naravno. I u školi. Koje instrumente ste svirali? Pa svirao sam u školi, sam morao da sviram i klavir pod B. Klarinet mi je bio pod A. A kasnije sam, već u profesionalnom radu, sam prešao na tenor saksofon i na flautu. Tako da imam snimke na pločama, imam snimke sa mojim sviranjem. Saznam sve, da vidim sve sam teo. Sve je sada tu, polja moja tu su tu. A ko tamo peva, zar opet ti? O, mama, to su ti. Mama, čujem tebe, čujem dragi glasu. U 7. 8. razredu svirao sam klarinet u orkestru Veseli Benuđa. To je bio poznati Dixieland ansambul, najpoznatiji posle Sedmorice mladih. I mi smo u prvom studiju RTS-a koji je bio na... To je u stvari bila televizija Beograd na sajmištu. Mi smo svakog četvrtka snimali uživo. Snimala se neka humoristička serija. Ne snimala, išla je uživo svakog četvrtka. Čkalja, Bačić, Mija... još neki ljudi i mi smo bili pauza. Mislim, svirali smo u pauzi. Tako da sam ja već kao gimnazijalac postao dosta poznat, u duše kao Miša Jović. Zaustavljale su me devojčice na ulici za ono da dajem autogram, jer tada se pojavljivati na televiziji je bilo nešto fantastično. Danas se svako pojavlja na televiziji. Pesak. Ona i njene zaklopljene oči. Ja znam jednu priču, tužnu priču o ljubavi. O suzama njenim to. Dragi gledalci, a sada naš... Dobro je to, dragi gledalci, pa bilo je... Izvolite, nešto ste hteli. A sigurno ste hteli nešto. Izvolite, dragi gledalci, pa dragi gledalci, šta ste zapeli to? Znamo, čuli smo, pričate tu, pričate, struja ide, troši se, benzin se troši. Kako benzin? Pa kako, na šta rade ove kamere, da struju na benzin, na naftu, na paru, na mazut? Na struju. A vi pričate, ceo sat, a struja ide. Ko je dalje gost? Onda imamo neke pevače ovde. Koji su pevači? Naš večerašnji gost je Nada Knežević. Kraće. Naši večerašnji gosti su svi. Nada, Leo, dajem. Zdravko. Dalje, svi nek uđu brzajte. Odi tamo svi, brzajte. Ajde. Nemojte ništa da pričate, vi ste pevačima da pevate samo. Ajde. Čekaj, mi smo solisti. Jesi, solisti ste, vi stavite da peva svoju pesmu koju hoće. Sadite lepo tamo i pevajte. Kako svi zajedno sada pevamo? Svi zajedno, a probajte, vidite kako to fino zvuči. Kao hor, fino, ajde, potrudimo. Dalje, kuja. Vidi. Da li ste imali prilike da tokom tog snimanja u nekim pauzama ili tako upoznate
Miju ili Čkalju, naše legende glumačke. Kako da ne, mi smo se družili, igrali karte u pauzama nekim, jel, kad ne sviramo. I družili smo, ja sam Mijom Aleksićem, sam bio jako dobar prijatelj. A Čkalja nije bio druželjubiv čovjek. A Mija jeste i s Mijom sam se družio i kasnije kao Leo Marcin, išli smo i na turneje po što po Jugoslaviji, što po zapadnim zemljama za naše radnike. Baš smo se družili jako dobro. Mija je jedan jako dobar čovjek bio i ostao kao takav u mom sećanju i veoma muzikalan i izvanredno je pevao. On je meni pevao pesmu, kad sednemo tako u kafanu, pevao mi je pesmu Pšeničice, sitno seme, a od mene tražio da mu pevam I can't stop loving you. I can't stop loving you. I've made up my mind to live in memories of such a lonesome time. U vojsci ste bili sa vrlo zanimljivim našim ljudima, pa evo kad smo se dotakli duhovitih ljudi, tu je Ljuba Moljac. Kako, šta biste mogli da kažete o njemu? Kako ga pamtite? Pa, u jednoj reči mogu sve o njemu da kažem. On i ja smo pobratimi. Pobratimili smo se. A bili smo zajedno u vojsci. Bio je tu Zvonko Vujin, olimpijski šampion. Bio je Moma Dimić, književnik. Onda je bio Ivan Ćurković, golman Partizana. Ilija Katić, fudbaler. Dobra ekipa je bila. Pošto je Ljuba je takav čovjek, Ljuba Moljac je genijalac. Mi smo uobičavali kad izađemo sa aerodroma iz kasarne da odemo u pozorišni klub. Dobra hrana i dobro piće. Mi smo i na jednom i na drugom bili solidni. I onda tako sednemo i on uvijek volao kad popio dva, tri pića, volao da se zakači sa nekom. I onda, naravno, pre toga je Vujin stalno molio, pa mogu ja s vama da idem, pa šta ćeš nam, rekao, šta ja pričam s tobom, ti si bokser. Pa baš zato da vas branim. A zbog čega da nas brani, jer Ljuba je umeo da zakači nekog tako grimasama nekim i onda taj nekog ustane i dođe. Mislim, mogu bi skandal da izbije. Naravno mi to odmah kaže, ma pust, Ljuba popio malo i ono. Čovjek se okrene i vraća se svom stolu, a Ljuba za njim viče, šta je, cvikuješ? Završili ste muzičku školu, svirali ste instrumente, ali u jednom momentu odlučujete da postanete pevač, vokalni solista. Šta se desilo? Pa ja sam svirao sam u tom veselom bendžu. Tu smo mi pevušili, svi smo orkestru pevušili, što je uobičajeno. Ja sam čak prvu nagradu za pevanje dobio kao klarinetista u veselom bendžu, kao student. Pevali smo na nekoj studentskoj zabavi i bilo je takmičenje pevača i prijavim se i ja.
naravno, koji sam instrumentom svirao u orkestru. Da. Peo sam, sad kad vam budem rekao šta sam peo, to je jako sme, dobro se ja sećam svega toga. Peo sam pesmu Čajorije Šukarije. Možda mislite. Ja to otpevam i to na albanskom sve kako treba, ja sam znao tekst. Jer smo mi to svirali u jednom posebnom aranžmanu. I dobijem prvu nagradu. 20 dana besplatnog letovanja na moru. Međutim, nisam mogao da iskoristim to, pa sam dao jednom svom rođaku da ide on da iskoristi za dvoje. To mi je jedna nagrada dok nisam bio Leo Marti i još jednu nagradu sam osvojio na moru. U Makarskoj isto tako bilo neko takmičenje, ja sam tamo svirao klarinet sa nekim orkestrom iz Novog Sada. Isto je bilo takmičenje pevača, ja se prijavim i pevao sam pesmu Blueberry Hill, što nisam imao svoje pesme, naravno. I dobijem prvu nagradu. Nemam snage sad da odem u pustu noć, kada sve što imam ja u sobi ostaje toj. Sve moje snove, želje, nade, snagu moga tela uzeti. Noćima bez sna, ja dao sam, dao sve, ali nisam znao tada da sebe samo voliš ti. Da ja sam bio samo rok tvoj, ostvarenje tvojih želja svih. Posle Veselog bendža sam ja oformio jedan vokalno-instrumentalni ansambul Express 8, gde su bila četiri vokala i ritam sekcija. I tu smo pevali i četvoroglasno, i uglavnom smo malo išli na swing, na jazz. I ja sam slušao, naravno, od muzike sam slušao u to vreme najviše Ray Charlesa, doduši danas ga slušam. Ja to smatram poslom, slušanje muzike za profesionalce je posao. Treba čuti neku pesmu po hiljadu puta, ne da je naučiš da je imitiraš ili da je pevaš, već da shvatiš zašto je to tako napravljeno. To je profesionalni posao, slušanje muzike. I zahvaljujući upravo tom slušanju Ray Charlesa, ja sam posebno pesme George on my mind, ja sam počeo da pevam njegove pesme. I onda sam sa tim ansamblom otišao u zapadnu Evropu, svirali smo po američkim klubovima, kasnije po poznatim zapadnoevropskim lokalima. Dok jedne noći nije stigao čovjek, pravi čovjek na pravo mesto. Generalni menadžer CBS-a, Columbia Broadcasting Sistema, dao mi vizit kartu i rekao je, javi se. Šetam sam u ponoć i tražim u bekstvo od kiše svoj mir. Poneki taksi juri sa kišom i neki voz u daljini u ovoj noći. Georgia, kišna noć u gradu moj, ta kiša kao da pada u celom svetu i ničeg drugog sem kiše u svetu tom. Javi se, ja se javim da napravimo probne snimke sa vašim ansamblom. Ja kažem, okej, okay, mislim, srce mi je ovako žestoko udaralo, jer to je šansa bila. Napravio mi probne snimke i on čovjek kaže, treba da snimimo ploču, ploču za Kolumbiju, strašno. U ovom poslu čovjek treba da ima mnogo sreće, mnogo sreće i talenta, naravno. Ali ako nema sreće, ništa ne može da uradi. Ja poznajem ljude koji bolje pevaju od mene, ali ništa nisu uradili u životu. Kao pevači, ostali su kafanski pevači ili klubski. Nisu imali sreće na pravo mesto da budu. Eto, ja sam bio na pravo mesto. I da, meni
Bruno Adler, kako mi je sudbina vezana za ime Bruno. I profesor Bruno Brun i ovaj Bruno Adler. I dao meni dve pesme, gde sam imao singlu. I ja prosviram te pesme i vidim da to nije muzika za mene. Nije, da ja to ne mogu da pevam, zato što ne volim takvu muziku. Nekak nemački šlager, onako, što kažu Nemci, šnulcen. I ja mu kažem da ja to ne mogu. A zamislite tu hrabrost da ja odbijem. To ne znam ko bi učinio. I ja odbijem te dve pesme i on kaže, pa šta da radimo? Pa rekao, mogu ja da napravim pesme za sebe? Može. Ja napišem Let Me Stay i Baby Take It Easy. Ta ploča je prva došla po licenciju u SFRJ, u Jugoslaviju. Zato ja kažem da sam, ja sam se vratio u Jugoslaviju kao već poznato ime. Ne kao poznata faca, već kao poznato ime. I a naravno, koje ime? Koje ime? Leo Martin, naravno. Tad sam ja već izmislio to ime. Ja sam u nekim svojim snovima znao da ću postati poznat. Ali na neki način u zapadnom svetu i da mi treba umetničko ime. Jer sam ja čitao da skoro svi glumci i svi pevači u svetu imaju umetnička imena. Niko se ne zove svojim pravim imenom. To je normalno. To je firma. I ja sam već imao u glavi svoje umetničko ime. Samo sam čekao da neko zatraži to ime. I menadžer Bruno kaže, ploča odlično, odlični snimci, i on kaže, e, sad moramo da imamo umetničko ime, jer Miloš Jović za zapadnoevropsko tržište nije baš interesantno, bez obzira što je Miloš veliko ime, jel? I ja kažem, poruku, ja imam ime već. On kaže, koje ime imaš? Rekao, Leo Martin. I on kaže, odlično. I tako sam ja postao Leo Martin u profesionalnom poslu. Inače, ja i danas imam svoje ime na dokumentima, Miloš Jović, normalno, ali to ja kažem, Leo Martin je firma. I tako sam postao Leo Martin. Masu, zaboravio sam kišo, brat. Odmah se vraća. Odmah. Zdravo, Džeki. Zdravo, Džeki. Zdravo, Garo. Zdravo, Garo. Zdravo, Maco. Zdravo, zdravo, Kuca. Zdravo, Vaso. Zdravo. Kristina, ja idem. Zaključaj vrata za mnom i neka tvoje usne zaborave moje ime. O, Kristina, ne tuguj, puteva ima mnogo, al mora sama da tražiš, ljubav te negde čeka. Ja sam posle još snimao dosta, ali sam i odlučio mi je da se vratim u Jugoslaviju. A zašto? Pa nisam ja čovjek za taj njihov način života. Ja sam dosta konforan čovjek i nisam za to da mora pošto poto da se juri za novcem.
ležerniji sam tip od njih. I shvatio sam da će meni da bude lepše u mojoj zemlji. Ja sam to rekao svom menadžeru jedne večeri. Sadili smo u jednom divnom baru, Happy Night se zove. Pjuckamo viski i ja mu kažem, rekao, Matori, ja sam njega zvao Matori, naravno, na engleskom, i rekao, ja se vraćam, napuštam, rekao, vraćam se za Jugoslaviju. Čovjek kad nije pao sa stolici, kako se vraća, krenuo posao fantastično, ja već na hit paradama, pevam sa Tom Jonesom, sa Humperdinckom, sa Mireille Mathieu, sa Adamom, sa Antoanom, zakazano mi snimanje, show programi. I krenulo je sve, ali sam ja shvatio da ću ja u stvari da budem mnogo eksploatisan čovjek. Jer počeo sam da zarađujem mnogo, ali sam bio i prinuđen da sve što zaradim i da potrošim. Inače, tamo je poreska politika užasna. Da to mora da se troši. Ne mogu da skupljam pare. Država ti tamo omoguće da zarađuješ mnogo litara i da trošiš i da skupi. Meni, ja sam imao svog računovođu. I on mi je kazao, popiješ kaficu, negdje račun uzmi, svuda račun. Odelo, auto, ja sam svaki šest mjeseci menjao auto. Upravo zato da opravdavam troškove. Što meni nije uopšte trebalo tako nešto i takav način života. Kupao skupu garderobu, košulje u to vreme po 200 maraka, košulje Van Lack, čuvena marka. Da ne govorim uopšte sve to neke... I tu u stvari čovjek dođe do zaključka, kad staviš prst na čelo, dođeš do zaključka da ćeš ti da radiš, da trošiš organizam uludo. Da bi zarađivao neke pare koje moraš odmah da potrošiš. I ja mu kažem da se ja vraćam i to i on kao, pa ne, neko, tvrdo sam odlučio, rekao. Osim toga što sam ja blag i dobar čovjek, rekao, ja sam i tvrdoglav. Koraci tvoji, nemi i daleki, već su negde davno našli mi. Tvoje ruke bile su nežne, tvoje oči govorile su sve. O, volim te, dušo moja, ja te volim kao život svoj. O, volim te, kao ptica krila, volim te, volim, volim te. Ali znam da nikad više nećeš doći u moju sobu dok mirno spava grad. U meni tada potajno i silno goreće ljubav i bit ću opet mlad. Da li negde sama polu duši skrivaš i svoju tugu u sebi nosiš sam? Da srećna novi život.